Život je uvek loto, kaže glumica Monika Romić koja godinama igra istoimenu monodramu. Ova predstava, pored jedne vrlo lepe zabave i interakcije s publikom, nosi i to u pouku, da publika ipak ode sa tim pitanjem kući šta je sreća, da li je sreća u bogatstvu, slobodi ili nečem trećem. Vera je vrlo upečatljiva, vera je i nada, vera je i ljubav, vera je i prevara, svašta je vera. Vera je na scenu, a scena je železnička stanica stigla uz pomoć ljudi iz publike sa kojom je komunicirala tokom cele predstave. Zato i kaže glumica nikada ne zna u kom će pravcu da se razvije ova monodrama. Nikad ne znam šta će biti i kako će biti i uvek volim kad me publika iznenadi, kad je kreativna i maštovita. Priča kreće vrlo benigno i vrlo tako, eto, ona je bila domaćica, on je radio u jatu, on dolazi kući, ona njemu kuva, sve je tako svakodnevno, međutim od polovine počinje spektakl i gde se dešavaju neke potpuno situacije koje su apsolutno novo nastale i vrlo neuobičajeno i mi publiku do kraja jako iznenadimo šta se sve tu desi. A kada Vera u kojoj kaže svi možemo da se prepoznamo, ispriča svoju priču. Priču o ljubavi, prevari, tragediji, dobitku na lotou, posledicama ponašanja i postupaka, dilemu o kraju rešavaju gledaoci. Da li da ode sa dobitkom ili ostane sa posledicama koje su je snašle. Publika je većinom glasova oslobodila, a glumica kaže uživala je igrajući prvi put u Pirotu. Ovu monodramu Romićeva igra godinama, nagrađivana je i na festivalima. Uvek, kaže, bira da igra tekstove koji se bave savremenim temama i temama koje nas se tiču i dotiču nas. Predstava je rađena po tekstu Vladimira Đurđevića u režiji Bojane Lazić. U Pirotu je odigrana u sklopu Pirotskog leta.